Ja sam Mija. Knjiga čarobna mi je otkrila nebo čudesne zemlje sentopije. Korak po korak svaki mi je lak dok gledam ovaj savršen svet. Da li je ovo san ili plod radosti ili možda samo druga strana realnosti? Da li tu mirno je i bez promene ili već danas heroj potreban je? Leti sada ti, gde letimo i mi. Sa mnom igraj se i upoznaj me. Sa mnom igraj se, iz staze sve prepoznajem, al svaki let ja pitam se da li sve to što vidim moja stvarnost je. Tamo mi ja, ovde ja. Plameni jednorog. Dobro, hvala vam. Vi ste treći u pantomimi. Koga još ovde imamo? Mija? Ovo će da bude sjajno. Moram ovo da radim. Da, draga, učešće u predstavi talenata je obavezno. Ipak, talenat nije, pa da te vidim. To je lepo. Ti si broj 4 u igračkoj sekciji. To je to? Da, draga, lepo si počela. Ostatak sačuvaj za predstavu. Jesi li videla to? Svi znamo da je moje pevanje bolje od njenog igranja. A bit će još bolje ako uopšte ne zaigra. Šta radiš u predstavi? Mi svi pevamo prateći vokale za Violetu. Rekla nam je da ne treba ništa drugo da radimo, pošto će ona već pobediti. Zato nećeš ni da probaš. I onako mi ništa ne ide od ruke. Da li si probala da stepuješ? Ne. Zašto? Da li želiš? Tako. Probaj ovo. Eto, shvatila si. Sjajno. Hej. Tamo je mnogo ljudi, nisam sigurna da mogu ovo. Možeš, lako je. Zašto onda ti ne učestvuješ, gospodine? Lako je. Ja sam toliko netalentovan da mi nisu dopustili ni da najavljujem predstavu. Još dvoje pa si ti, spremi se. Vincente, ti si mi uzeo cipele. Pš, šta će meni tvoj cipela za step? Ma daj, ozbiljna sam. Ovde sam ih stavila. Žao mi je, ne znam gde su. Izgubila si nešto? Nemoj, nemaš vremena da se sada svađaš s njom. Tako je, daj mi cipele, obične cipele. Hajde, daj mi cipele. Tako je, ova moja gomila đubreta. Prati me. Dovoljna su 2 parčeta metala. Naći ću nešto. Imam ja nešto. I sija. Da vidimo. Nadam se da znaš šta radiš. Vidjet ćemo kad se vratiš. Zdravo, Mija.
Koja je lozinka? Važno nije da li gotov je. Moraš biti gde tražete. Čekaj malo. Ovo je baš kao stepovanje. Wow, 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 wow. Drago mi je da me niko nije video. Ha, ha, baš smešno. Šta to tražiš? Ne razumem. Šta je u tom pravcu? Olivere, hej! Kuda idemo? Nikada pre nisi ovako brzo leteo. Pazi se! Balona. Zdravo, Mija. Zdravo, Olivere. Kuda tako žurite? Nemam pojma. Kao da ga nešto vuče na onu stranu. Ne mogu da ga zaustavim. Izgleda da on nije jedini. I mislim da shvatam kuda idu. Onaj vulkan izgleda kao da će pući. Jel to opasno? Da li je vatra iz planine ikad bezopasna? Možda jednorozi znaju nešto što mi ne znamo? Legenda zaista govori da plameni jednorog živi u vulkanu. Njegova moć je veoma posebna. To uvek imaj na umu. Mo, Juko, krenite za njima! Hajde, brže, brže, brže. Proročanstvo je glasilo, moraš biti gde tražete. Čini mi se da upravo to i radimo. Možda je deo trubice u blizini. Olivere? Okupiran je drugim stvarima. Kaže da se radi o ceremoniji u kojoj mladog jednoroga primaju u krdo. Olivere, to je divno! I pomalo strašno. Čekaj, Olivere! Da li je i deo trubice u blizini? Mi ne možemo unutra. Samo jednorozi, bez velenjaka. Izbacili bi nas napolje. Zabranjeno za vilenjake, ha? Iako nas ne vide. Ko je moja zlatica maca? Ti si. Poljubi, mamicu, poljubi. Gargona, moj ručak je opet zagoreo. Ne, moja kraljice, ne danas. Pogledajte bolje napolje. Grozno, neka prestane. Ali to je vulkan, moja kraljice. Pa vidim to, ali oči mi suze. A Zigo kašlje, zar ne, Zigo? Ne zanima me kako. Zaustavi taj vulkan ili će se još nešto zadimiti u mom kraljevstvu. Ali... A sad odlazi! Svako ko natera Ziga na kašalj mora da strada! Ovo je baš sjajno!
Oliver će nam pokazati gde je deo trubice. Mi ga zgrabimo i sklanjamo se odavde. Hej, Olivere, au! Mo, nećemo da mu pokvarimo ceremoniju. Nije problem ako sami pogledamo okolo, ha? Čoveče, baš ume da bude tvrdoglav. Juko, gde si krenula? Da krenem za slatkim princem ili da se krijem? Vidimo se! Deo može da bude bilo gde. U rupi dole kod lave. Ili ostavljen na očigled svima nama? Šta? Savršeno, moj je! Mo! Šta se dešava? Pa barem nismo izgubili deo trubice. A? O ne! Mija, vratit ćemo se, ne mrdaj! Je nešto posebno. Volela bih moj i Juko da mogu ovo da vide. Dakle, računam pravac i jačinu vetra. Imao sam ga u ruci. Po mojim proračunima, deo je pao... Eno ga! Deo trubice! Bravo, Juko! Vidiš? To nije bilo tako teško. Pazi se! O, ma daj! Sjajno! Šta još može da pođe po zlu? Novo pravilo, nikad nemoj da pitaš šta još može da pođe po zlu. Bolje da Mija odmah dođe. Da sprečim vulkan da se dimi. Kako to da uradim? Kako ti, stara kokoško? Ovo je tako uzbudljivo. Sledeći na redu je Oliver. O ne, ne sada. Izvinite, nisam htela da prekinem ceremoniju. Ostavit ću vas sada. Mislim da su moji prijatelji u nevolji. Ne, završi ceremoniju. To je tvoja jedina šansa. Mogu ja sama. Olivere, spasao si me. Dobro je da barem ti umeš da letiš. Žao mi, Olivere. Upropastila sam ti ceremoniju.
Pomoći ćeš mi? O, hvala ti! Vodi me do Juko i Moa. I ja ih vidim. Mija, izvuci nas, molim te. Požuri, munkuli su u blizini. Dobro, da sklonim ovo drvo sa vas. O ne, mislim da nas vide. Šta to imamo ovde? Bila i njen zlatni jednorog. Držite ih! Ne dirajte ga! Bolje se brini za sebe, mlada damo. Ovako ne možemo da ih pogodimo. Mija, moraš da skineš ovo sa nas. Drage volje, samo da nije ovih zmija. Uzalud! Au! Olivere, stani! Hej, Olivere, jesi li nekad probao stepovanje? Hajde! Ovako! A da guramo deblo dalje od svojih glava? Olivere, samo igraj! Znala sam da ćeš i jednom da izgubiš. Sklanjaj se od nje! Zamalo da uspete. Šteta što ne umete bolje da gađate. Misliš ovako? Mene da pogodiš? Kako se usuđuješ? Ja sam moćna Gargona! Plaši me se! Ma nema veze. Vratit ću ti za ovo. Povlačenje! Tako si hrabar, pomogao si prijateljima i zaustavio munkule. Plameni jednorog ne zna kako si ti plemenito biće. Ako te ne bude primio u krdo, ja ću... Ups. Stvarno? Hajde, Olivere, ovo ti je prilika. Šta se dešava? Plameni jednorog kaže da je Oliver izuzetno hrabar. Zato će mu dati nešto što nije dao ni jednom jednorogu pre. Drugu priliku. Wow, to je sve rekao jednim njakanjem? Plameni kaže da Oliver ne sme da koristi krila.
si bio divan. Sada si zvanično pripadnik dva krda. Krda jednoroga i krda vilenjaka. Mada se mi bolje oblačimo. Da li ste našli deo trubice? Zaboravio sam na to od ovolikog uzbuđenja. Pa, lepo je vidjeti da nisu potpuno odrasli. Kad smo kod toga, moram da se vratim svom drugom krdu. Trebalo bi da zaigram. Da zaigraš? Nema veze. Vidimo se kasnije. Da li sam propustila predstavu? Mija, Vincente? Nisu lepe, ali mogu da posluže. Pa nemam neki izbor, zar ne? našla sam ih. Ispod Violetine jakne. Htela sam da te vidim kako igraš. Mija, da li si tu? Znaš, treba mi partner. Ja? Možda su ti malo velike. Imam ogromna stopala.